I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas ćemo malo o Bitcoinu i BlackRocku, čisto da prođemo celu tu trenutnu zavrzlamu. Zašto? Zato što kad gledamo kripto, trenutno jedino nam se Bitcoin čini kao da se nešto dešava, altovi tu i tamo poskoči neki, ali ništa nešto dramatično, nemamo tu čuvenu alt sezonu. I generalno ako gledate recimo coine u odnosu na BTC, ne stoje baš najbolje, ne svi, ali ogromna većina. Dakle, Bitcoin trenutno se drži oko 30k. Dakle, cela ova pumpa je više vezana za institucije nego za nas, da kažemo, obične investitore. Zašto? To se pre svega vidi po tome koliko se više ulaže u BTC u odnosu na altove. Svi znamo da ovi novi kriptaši uglavnom idu u altove, jer jel te potencijalno zarada je u altovima mnogo, mnogo veća. I onda samim tim, to, jel te, Bitcoin im kao takav nije toliko zanimljiv. To je jedna stvar. Druga stvar, ako pogledamo, trenutno naravno, Bitcoin dominance ovde je ogroman, skoro 50%. Sad zavisi kako gledate, da li izbacujete stablecoine i tako dalje, ali realno preko 50%, što je potpuno neverovatno s obzirom na broj kriptovaluta, evo koji ovde je listovan, na koji market capu, koji je 26.243. I Bitcoin drži 50%, to je ogromno. Realno, u bulu to će biti oko 30%, tako da taj rast za altove puno, puno potencijalno zaista ima. Ali trenutno, u ovoj fazi, jednostavno sve je okrenuto ka Bitcoinu. Evo pogledat ćemo recimo BTC, odnosno ETH u odnosu na BTC, pošto je to jako bitan chart. Dakle, evo možemo da uzmemo recimo Binance, nije ni bitno. I stavit ćemo na jednodnevni chart, čisto da vidimo malo više informacija i da vidimo neki trend sveukupno. Dakle, trend je na dole. I sad, ako gledamo celu priču ETH u poslednjih, jel te, nekoliko meseci, koja je i dalje validna i ja mislim da će, mislim, vidjet ćemo kada krene bull, ETH promenio je, znači, način funkcionisanja, menja se kako se kreira nova količina ETH, znači cela inflacija ETH je trenutno negativna, pogotovo evo od merge-a, mi smo u minusu skoro 300.000 ETH, da se nije desio merge, bili bi u plusu 3 miliona ETH, tako da ETH bi bio tipa 1200. Ako se to uzme u obzir, to sada nije bitno. Zašto? Zato što ulažu dosta veliki, a oni pre svega ulažu u BTC. Tako da, to je jedna stvar. Dakle, vi ovde ako pogledate, evo stavit ćemo čak i nedeljni chart ETH. I vidite da je to u konstantnom padu, znači trend je trenutno na dole. I konstantno ovde možete da vidite da imamo lower high, dakle, kada odradimo bounce, kada odskoči cena, ona bude niža od prethodnog vrha. I evo ga ponovo ovde i opet ovde niže, niže i tako dalje, onako, baš ide konstantno na dole. Naći će negde dno, gde je to dno, to naravno ne znamo, ali ono što ste bliži tim nižim vrednostima, to je verovatno bolji potencijal i nemojte da čekate i da jurite ono apsolutno dno i tako dalje. Budite malo ozbiljniji od toga, ali u suštini vidimo da dosta više novca ide konkretno u BTC. E sada, zašto je to tako? Ajde malo da prokomentarišemo i BlackRock, koji, mislim, ja sam pričao o ovome da se ne ponavljam 100 puta, ali jedno pričaju u jednom trenutku, a posle kada oni uđu na to tržište, pričaju potpuno drugačiju priču i to se stalno dešava i više mi je dosadno da stalno to ponavljam, ali je jako bitno pogotovo za nove u kriptu kojima možda nešto od toga nije jasno. Ali, ako govorimo o 2017. Znači, isti CEO BlackRocka, znači isti šef, isti čovek, govori da je Bitcoin se koristi uglavnom samo za pranje para. Pa posle sve se to kao malo menja, ali ono kao, to je to, nema više kraj, kao to je bio neki vrh i nema ništa od BTC-a dalje, pa opet i tako dalje. Dosta su bili ti svi komentari starog Wall Streeta, bankara, veoma negativni, konstantno. I onda dobijamo sada izjavu istog tog čoveka na Fox Newsu, da je kripto digitalno zlato i da je Bitcoin internacionalni asset. Dakle,
To je nešto što mi kriptaši pričamo godinama, a nešto što oni pričaju da nije tako, a sad odjednom kada oni ulaze na tržište, je eto tako. Dakle, veoma, veoma klasično, licemerno, znači kada oni stave, failuju za ETF, onda je Bitcoin dobar i sve to digitalno zlato i to je budućnost i to ima neke bolje stvari od zlata, jel te lakše da se deli, lakše da se šalje, uopšte možete da ga šaljete bilo kada, bilo kome, svugde i sve ostalo, sve sto lepe neke stvari, ali sve to važi tek onda kad oni uđu na tržište. Tako da budite svesni toga, nemojte previše neke izjave da uzimate za ozbiljno, jer su to često izjave koje oni daju za uglavnom medije koje oni kontrolišu i kada im treba neki narativ u smislu ovo je kraj Bitcoina, ovo je kraj kripta. Svi mediji manje više lupaju iste naslove, vrlo sličnu priču, neko da neku izjavu i svi oni odjednom u isto vreme prenesu čudo kako to slučajno i tako dalje i tako dalje. Tako da opušteno sa tim medijskim naslovima pročitajte, ali nemojte da dozvolite da vam nešto preterano ono utiče na način kupovine, prodaje kripta i tako dalje. Znači, pratite širu sliku, jer ono što je najbitnije je da kada BlackRock uđe u nešto, ne ulazi tu da se igra, nego ulazi tu da zaradi pare. Tako da sada, kada kreću njihove pozitivne izjave, kada oni ubace neku svoju menjačnicu, znači, mi možemo da imamo još jedan veliki pad ovde bez problema, gde njima to super je mogu da kupe jeftinije, nama je ono, mislim nama, ko paniči, njemu je panično i strašno, ali apsolutno je moguće da mi ovde ponovo imamo pad. Taj pad može da bude recimo zbog nekog problema sa Binance-om, može da bude zbog makroekonomske situacije da na primjer berza padne jer realno je da se ulazi u recesiju i tako dalje. I sve će to da bude neka priča i kroz medije i kroz sve zašto vi trebate da prodate vaš kripto, oni će to naravno da pokupuju i posle kad se okrene priča tamo oko halvinga i malo posle, samo će sve da ide na gore, kao što je, jel te i sad, kao što su sve ove izjave ujedno jedno vreme ovakve, pa kasnije malo drugačije. Tako da samo budite svesni toga, nema razloga za paniku, strpljenje je nešto što je u kriptu glavna stvar koja ima strpljenja, ne možda ne zaradi. Znači do sad se nije desilo, znači ako pogledate ceo chart, cele istorije, jel te, Bitcoina, evo vam, znači to je samo, to je sve na gore. Znači, ko je strpljiv, gde god je kupio, evo, osim ovog sad vrha ovde, je u plusu. I nema šta. Tako da, samo strpljenje, dragi moji, i bit će to sve na mestu. Ono što očekujemo u narednom periodu jeste vrlo verovatno nastavak ove dominacije Bitcoina. U nekom trenutku možda se desi nešto za altove, ali je dosta problematično i vidjet ćemo kada će taj trenutak biti. Dosta se investitori plaše SEC-a, kažem, novac koji ulaze, koji diže cenu BTC-a, nije novac običnih investitora. Naravno, tu ima i manipulacije sa Tetherom, sa TUSD-om, sve to stoji, ali generalno, sveukupno, je fokus trenutno na BTC-u, jer je najviše regulisan. Posle toga ETH, ali ETH nije 100%, ima tu još mnogo stvari se regulatorima ne sviđa na ETH-u, ne sviđa im se taj DeFi, da neko može ono bez imena i prezimena svašta da radi, tako da vidjet ćemo još šta će tu biti, ali kad krene bull, sve se to zaboravi, samo pozitivni mediji, bam, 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 i to sve ide gore, mislim, videli smo to više puta. Tako da, to vam je to što se tiče ovog klipa, nadam se da vam se dopao, vaš komentar na sve ovo dole, ostavite like i vidimo se u sledećem klipu.